Mi smo uspeli u poslednjih 48 sati značajno da podignemo naše kapacitete za testiranje ljudi u Srbiji. Naši kapaciteti su do pre 48 sati bili između 300 i 400 testova dnevno, zato što smo imali Torlak kao nacionalnu referentnu laboratoriju sa 300 testova dnevno, Institut za javno zdravlje Vojvodine sa 96 testova dnevno, ali pošto je Torlak bio jedina nacionalna referentna laboratorija, onda je Torlak to svoje, sve morao da potvrdi, tu smo imali usku grlu. Mi smo doneli odluku na vladi da Torlak više nije jedina nacionalna referentna laboratorija, da u vreme vanrednog stanja, borbe protiv COVID virusa i ostale naše laboratorije koje su opremljene za PCR testiranje budu referentne laboratorije, tako da bi otklonili to usko grlo. Tako da smo od u poslednjih 48 sati, pored ove dve laboratorije, pustili i Institut za javno zdravlje Niš sa nekih 64 testa dnevno, Klinički centar Srbije sa nekih 870 PCR testova i otprilike 1500 brzih testova dnevno, i referentnu laboratoriju koja je imala referentna laboratorija za mleko, najmodernija, koja takođe ima PCR testiranje, koju u ovom trenutku možemo da iskoristimo u potpunosti za koronavirus, Batajnica. Batajnica koja je otprilike 1000 testova dnevno, u narednih 4 dana to će biti podignuto da 2500. Tako da smo u ovom trenutku podigli naš kapacitet sa između 300 i 400 na otprilike 2500 od sutra. Dujemo sad. Očekujemo da podignemo na 4500 u narednih nekoliko dana i pravimo još jednu novu laboratoriju sa partnerima iz Kine na Kliničkom centru Srbije, za koju se nadam da ćemo moći da je otvorimo 9. aprila. U tom trenutku ćemo imati kapacitete za 7000 samo PCR standardnih testova i mnogo više brzih testova. Pored ovoga, dali smo odluku da pored standardnih testova idemo i na brze testove, tako da će sve ovo zaista biti mnogo bolje.